Konkurs za personalne asistente biće raspisan u toku meseca, a prema rečima Dušice Davidović, zamenice gradonačelnice Niša, komisija je oformljena. Mi smo oformili komisiju, predlog komisije je dat gradonačelnici na potpis, tako da se tu apsolutno neće kasniti. Ono što moram da vam kažem je da mi kada su lični pratioci u pitanju, maja meseca tek ističe, kako da kažem, konkurs i mi ćemo ga za lične pratioce, a za personalne asistente februara meseca. Tako da imamo zaista i vremena i imamo predlog članova komisije koji će raspisati javni poziv za pružanjem ove usluge. Ove godine će iz budžeta za personalne asistente biti izdvojeno 30 miliona dinara. Ukoliko bude potrebno, još sredstava biće obezbeđeno rebalansom budžeta, kaže Davidovićeva.